Execution. Oh. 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 Give it to tits, fella. Dobra, kupuj. Kao ideja super, samo bi naravno pitanje je ono... Da, kad će film biti, kad će film biti, kako to će... Donio je odluku. Luka će se večeras ubiti.
Ništa, neka kovanica odluči. Život. Smrt. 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 I ostalo isto prepisuju. Hej, crna žena. Mi smo ljudi koji iz daljine pričamo. Ali fakat, međusobno, ali što najbolje fakat pričamo. I Luka, jesi što odlučio? A nisam. Pa dobro, možda i ne trebaš odlučiti. Možda. A stvarno želiš učiniti nešto sa svojim životom? Pa da. A da, ne znam, probaš nešto normalno, tipa svirat gitaru. Ma ne da mi se. Hoćeš da se ja onda upletem, da ubacim neke fantastične elemente u film? Ok. Ne znam baš. Ko su ti ljudi? No pusti se, to su sjajni momci. Ti će me odvesti. Nemoj se bojati. Zašto se ne bojim? Zato što bi bilo puno strašnije da opet odustaneš i vratiš se doma. Pa cijeli život će ti proći u ničemu, treba ti poticaj. Dobro. Držim ti fige. Thanks. E Luka, šta radiš? O! Ej! Ma evo, bacam kamenje u jezero. Aha. Nego, reci mi, kamo su te odveli krijumčari? Ne znam, gdje smo sad uopće? Koliko je vremena prošlo i to, ajde? A u Maksimiru smo. U nekom čudnom svijetu, nema ljudi nigdje. Kaj znam koliko se to već dugo, 100 godina. Šta znam? 100 godina, to je dosta vremena. Da, Pa jel ti fora bar? pa i ne baš. A ono, kako kad? Pa šta radiš tu? Sad ćemo još potrebiti. Da. Pa kaži mi ti, bacam kamenje. Pa što osim toga, što si radio ovih 100 godina? A to, pa, kaj znam, idem okolo. Znači isto ko na početku. Pa, da, tako neko. Pa jesi tužan što si sam? Ma nisam skroz sam. Prolaze ponekad auti, ali ih niko ne vozi. Ali jesi li tužan? Pa jesam. Pa koliko? Pa, puno. Pa ako te vratim nazad, da ćeš se onda bar više družiti s ljudima. Naravno, ne samo to. Na sebi ću raditi. Ok, onda te vraćam u prošlost. Spreman? Ozbiljno, spreman! Da! Točno sam znao da ćeš to napraviti. Koje? Pa da ćeš se vratiti nazad za kompjuter. Pa znam. Evo sutra ću zadružiti večer. Luka, ako se ovaj čas ne pomakneš, učinit se da se dogodi nešto užasno jer se s tobom očito ne može drugačije. Daj, pusti.
sad vidiš što ti se dogodilo. I to sa sestrom. Sam si to tražio. Bog seka. Šta? Šta je sad ovo bilo? Što? No? Zašto si se vratio na kompjuter? Šta drugo radim? Ma ja odustajem od tebe. I Luka, kako si? Pazi sad. Ohoho, pa vidim da ti je puno bolje. A pa ne znam. Što ne znaš? Pa ne znam je li mi bolje. Kako to misliš, Luka? A pa šta ja znam? Hoćeš reći da ti je bilo bolje dok si bio sam sad 100 godina u svijetu bez ljudi? A pa šta ja znam, možda. Moj Luka. A šta je? Pa kako možeš tako? Ma ne znam ja surava. Pa idi do nje i reci da nisi tako mislio. Ma dobro, nema veze. Onako napravim. A ništa, Luka, vrijeme je da završimo film. Čekaj, sretan kraj. Nema sretnog kraja. Šta? Zašto nema? Pa moglo ti je puno puta biti dobro, sam si kriv. Nisam ja kriv, nego ti. Ti si napravio ovaj jebeni film. Pa istina. Nisam ja lijena budala, nego ti. I šta bih ja sad trebao umjesto tebe patiti? Ti gubi svoje vrijeme i budi sam, a meni fino vratio na curu. Luka, pa ja sam tu glavni, ne možeš ti meni nagrađivati. E pa mogu. Ne možeš. Mogu. Hoćeš da sad završim film, jel to hoćeš? Da, molim te, poštedi me agonije. Cijeli film me samo maltretiraš. Ma nemoj tako, pa dobar je film. Nije uopće dobar, užasan je. Ma kako možeš tako govoriti, pa ti si u filmu? Ma da, ali se neću ja osramotiti, nego ti. Zašto je se samo ja osramotio? Pa ti glumiš u filmu, niko te ne sili. Ja ne glumim u filmu, ja sam samo lik iz filma. Luka Mioković. To nisam ja. Jesi. Dobro, što ako sam inače Luka Mioković, a ne lik iz filma? Svejedno ću se manje sramotiti. Ne, podjednako ćemo se osramotiti. Pa dobro, ne moramo objaviti film. Već je objavljen. Koliko to misliš? A nije već objavljen. Već je objavljen! Da, gledatelj ga upravo gleda. Jebote. Dobro, pa nećemo sad psovat pred kraj. Da, upravo si sve. Dobro, ali imaš kakvu ideju kako da završimo ovo? Mislim, očito ne možemo tako da ti kreneš živjeti normalno. Da, znam. Pa možemo... A ne znam. Kaj ja znam. Gle, skužio sam nešto. Ne mora ovako ostati zauvijek. Jer, pazi, ja sam kao čovjek prilično poseban i to će neko prepoznati. Nešto bolje mi je suđeno, samo trebam vjerovati. Ali nije ti suđeno. Nije, Ne. nemo miš. A ništa onda, odustajem od sebe. Mislim, meni je drago da smo s tobom nešto probali. Ma dobro, nema veze. Ajde, vidimo se. Ne vidimo, kad završi film ti umreš. Istina. Ali nema veze, i onako se ponovno rodim kada se film ponovno pokrene. Kako to misliš? Kako to mislim? Pa eto, to je moj život. Rodim se kad film počinje i umrem na kraju. Tebi je to samo film, meni je to samo stvarnost. Isto
tvoja stvarnost nekom samo film, valjda. Ne razumijem. A kad si glup. Mama ti glupa.